Kikinski Crveni krst animirao je sve svoje edukovane punoletne volontere koji su i danas na terenu. Pored informisanja, angažovani su na pružanju konkretne pomoći, pre svega najstarim sugrađanima. Prvi zadatak nam je negde da odgovorimo potrebama onih najstarijih, da im se obezbede osnovne životne namirnice i lekovi po pozivu. Gradska uprava je otvorila call centar, odnosno aktivne telefone. Takođe su i naši telefoni dostupni za sve informacije koje su potrebne sugrađanima. Otvoren je poziv za sve one koji mogu i žele da se priključe akciji. Svi punoletni sugrađani koji žele da nam se priključe da pomognu. Naravno, primamo prijave za volontiranje. Jedan od zadataka je da ih obučimo, da ih edukujemo za rad na terenu. Tako da to uporedo radimo pored ovih redovnih aktivnosti. Među vrednim volonterima Kikinskog Crvenog krsta su i Dajana i Tadija. Svakog dana oni i njihovi drugari biće na terenu kako bi sugrađanima obezbedili osnovne potrepštine, lekove. Pored namirnica koje su kupili za bračni par Felbab, pomažu optimizmom i lepom rečju. Mi smo sad mirni neko vreme, nismo nakupovali ne znam koliko, ali samo baš ono za par dana da imamo potrepštine. Ali mladi ljudi, veseli, raspoloženi, hitri. Stvarno je važno da ispoštujemo celu državu i sve što su oni organizovali i koliko su se namučili da nama bude dobro i da budemo bezbedni. Zašto ne bi mi odgovorili, ja to koliko možemo. Odgovornost ne samo najstarijih sugrađana, uz solidarnost i spremnost da pomognemo jedni drugima, sve nastavljaju na ispit. Vanredne okolnosti, epidemija koronavirusa, ispit su koji zajednički moramo proći.